38. pismo. Dvojici drugova koji se prepiru oko toga da li treba pričešćivati bolesnike. Jedan od vas kaže, ne treba. Ne treba, veli, zbog toga što postoji verovanje da će bolesnik umreti ako se pričesti. Drugi kaže, treba, jer je grešno da hrišćanin ode iz ovoga sveta nepričešćen. Ja držim stranu ovoga drugoga, jer crkva to zapoveda. Mnogi pustinjaci koji su živjeli daleko od hramova i sveštenika strahovali su umreti nepričešćeni. I žarko su se molili Bogu da im pred smrt Bog pošalje sveštenika sa pričešćem. Blagi promisao Boži ispunjavao je molbe ovih svojih ugodnika i slao im po nekog slugu oltara da ih pričesti svetom tajnom. Pričešćeni, oni su se ozarivali radošću i rastajali s ovim svetom zadovoljni i spokojni. Bivalo je slučajeva da sam bolesnik poželi da se pričesti, ali umre pre nego sveštenik stigne, a potom povrati se, primi pričešće i ponovo umre. Takav jedan slučaj dogodio se nedavno u blizini Kraljeva. Ovaki slučajevi jasno pokazuju šta je volja Božja. Ludo je misliti da bolesnik mora umreti čim se pričesti. Mnogi živi primeri pokazuju suprotno. Ja sam lično prisustvovao pričešćivanju nekih teških bolesnika za koje se držalo da će sigurno umreti. Oni su živi i danas. Ako bolesnici od pričešća umiru, onda bi bilo logično misliti da i zdravi od pričešća postaju bolesni. A to je bezumlje i bogohulstvo. Dogodi li se da neki bolesnik umre posle pričešća, nije umro od pričešća nego od bolesti. Takva mu je sudba od Boga. Razuman čovjek pomišlja na smrt i dok je zdrav, a kamoli kad je bolestan. U ovom carstvu umiranja ništa nije verovatnije od smrti. Rekao je Bog zdravome bogatašu koji je smišljao daleke planove o svom bogaćenju. Bezumniče, ovu noć uzeću dušu tvoju od tebe, a što si sabirao, čije će biti? Kad bolesnik umre, onda se gorko kaje onaj komu je uskratio pričešće. U jednom gradu razboleo se čovjek, čuo sveštenik, pa došao i ponudio se da ga ispovedi i pričesti. Žena odbije govoreći, nije na smrt oče, nije. Sveštenik se vrati. Te noći umre bolesnik. Tada žena počne jadikovati, teško meni, zašto ne dadoh da se pričesti? Ili zar ne znate, braćo, da pričešće vredi čoveku koliko sve daće? Mir vam od Boga.